Tema o kojoj svi pričaju. Svetska javnost bila je šokirana kada se grupa vegana iz Francuske pre oko mesec dana žigosala užarenim gvožđem i polivala veštačkom krvlju u znak solidarnosti sa životinjama koje svakodnevno prolaze užasnu torturu. Juče je i naša javnost bila šokirana pančevačkim veganima koji su svoj grafit ispisali na dragocenom istorijskom spomeniku na čijem je vrhu krst. Kako to da ljudi koji se odriču hrane životinskog porekla iz poštovanja prema životinjama nemaju poštovanja prema vernicima, tradiciji i kulturi? To je naše pitanje broj 1. Drugo pitanje je zašto je veganska ishrana uzela toliko maha? Da li je ona zapravo zdrava? Mi do sada nismo uopšte to znali. Da li je zdravo da se hranimo namirnicama koje su isključivo biljnog porekla? To su samo neka od pitanja za moje goste. Profesor dr. Jagoda Jorga, ona je specijalista ishrane, dobro jutro i dobrodošli. I Milan Nikolić, on je nutricionista, inače vegan, dobro jutro i hvala vam što ste ovdje. Ja vas molim prvo da nam objasnite šta je to vegan. Pa vegan uopšte se ne odnosi samo na ishranu, to je čitava filozofija i zato se tu često i prepliču ovakva pitanja. Međutim, ako pričamo o vegan ishrani, odnosi se na isključivo biljnu ishranu. Dobro. Znači, namirnice biljnog porekla. Dakle, apsolutno ništa životinskog porekla, da. Riba? Ne? Riba je koliko jedna životinja. Pa da, dobro, zato vas pitamo, jer ljudi koji izbacuju meso ostavljaju ribu, dakle, ali ovdje nema ne, pričamo, ništa. Znači, kada kažemo vegan, odnosi se 100% biljna ishrana. Dobro, i jel to smatrate da je zdravo? Da, smatram da je zdravo. Tako se ja lično hranim već koliko? 20 godina. 20 godina? Da, i sam sam, znači, nutricionista. I a kako ste rešili da pređete sa te, ajde, pod navodima, normalne ishrane, jer za vas je isto vrsta ishrane potpuno normalna? Tako smo i sredini da smo svi potekli iz takvih porodica da smo se uobičajeno hranili i onda ako malo više istražujete, danas imate dostupno, znači, internet i tako dalje, postoji, znači, dobra literatura stručna na tu temu i malo počnete istražujete, malo probate, malo... Jeste se loše osjećali dok ste se hranili sa tom tradicionalnom našom ishranom? Znači, kako ste rešili da promenite svoj život? Pa, kao što kažem, vegan se odnosi na filozofiju. Znači, počnete se osjećati sa životinjama, znači, počnete razmišljati globalno. Aha, znači, za dobrobit planete, za dobrobit životinja. Problem je u drugima, da. Ne... A i za dobrobit zdravlja sobstvenog. Onda kad sam vidio da stvarno to utiče pozitivno na zdravlje, onda sam vidio da nema nikakvih razloga da se ne hrani tako. Tako da najpoznatiji lekari u svetu su sad svi prešli na taj način ishrane. Ja? Da. Jel znate vi za to? To je pitanje ličnog opredeljenja i njega ne bih komentarisala, ali zvanična nauka medicinska ne podržava veganstvo kao način najbolje optimalne ishrane ni za decu, ni za odrasle, ni za prevenciju hroničnih bolesti. Iz razloga što je veganska ishrana apsolutno deficitarna i ozbiljni vegani uvek uzimaju suplemente. Znači, ja imam pacijente... Ne, nema potrebe za suplemente. Ja imam pacijente koji su vegani i kojima ja pomažem da jer su tako odlučili, ali prosto je činjenica naučna da B12 vitamin ne postoji u biljnim namirnicama. A gde postoji? B2 samo u životinskim, svim. Svim? Svim. Od mleka, mesa, ribe, jaja. A zašto nam je važan B12? Kad nema dovoljno B12 vitamina, onda se gubi takozvani mijelinski omotač, ono što čini naše nerve, štiti od bilo kakvog nekakvog oštećenja, pomaže nam da bolje osjećamo i tako. Taj mijelinski omotač je jako, jako bitan. B12 je neophodan za normalno množenje ćelija i znači veganska ishrana je apsolutno nula B12 vitamina. Činjenica je da kad je cela priča počela u Indiji, niko tamo nije imao B12 deficit, pa su se pitali šta je. Činjenica je da kad je jako zagađeno voće i povrće, znači ti mikrobi razni, oni prave veliku količinu B12 vitamina i ljudi koji se hrane na taj način unesu dovoljno, ali to je, znači, pod tim određenim uslovom. Drugo što je jako deficitarno u čistoj veganskoj ishrani, zbog čega je sad
čak donet zakon u mnogim zemljama da je zabranjeno da se hrane deca, je kalcijum. Mi imamo kalcijuma u kostiju i sigurno svaki vegan može svoj kalcijum da koristi mnogo, mnogo godina. Da ga troši. Jednog dana će se prebuditi sa jako, jako, kako bi vam rekla, prozračnim kostima i gvožđe. To su kosti koje su potencijalno lako lomljive onda u toj situaciji. Te koste postanu, jeste, to je osteoporoza i naravno da je potrebno mnogo, mnogo, decenije su potrebne da bi se to dogodilo. I tako je, mislim da postoji, osim mnogo drugih još razloga, šta sve sadrži meso i posebno kad su u pitanju deca i adolescenti, znači niko ozbiljan ne podržava čisto veganstvo, ali kažem, pod uslovom, ako čovek to hoće, onda mora da uzima suplement. Ajde nam sad objasnite, dakle, jedna vrsta se stvorila i zato smo mi rešili da radimo ovu temu. Stvorila se jedna vrsta, ajde, utiska da se veganstvo pretvara u jednu vrstu sekte. Dakle, da iz tog najboljeg te pobude da se ne ubijaju životinje, da ljudi žive zdravije nego što su živeli do sada, stvaraju se veliki problemi. I to je upravo ono što sam ja navela i u najavi. Dakle, juče stvarno smo svi bili iznenađeni onim skrnavljenjem jednog spomenika Go Vegan. Ja ću samo da vam pročitam, dakle, to je u Pančevu se inače desilo ispisivanje tog, evo, i možemo sada da vidimo te fotografije na spomeniku kulture. Dakle, 1804. je napravljen ovaj spomenik u čast Svetoj Trojici, po nalogu onda nemačkih okupacijenih vlasti. Spomenik je uklonjen 1941. i ponovo postavljen prošle godine. Dakle, odakle potreba za takvom vrstom ponašanja? Šta je to što veganima smeta? Gde se osjećaju ugroženi? Pa, ako mogu prvo da odgovorim na ono prethodno pitanje, pošto je, mislim se zato vegani tako i osjećaju. Uvek dobije priliku ova druga strana da kaže, a vegani nemaju priliku da u medijima tačno kažu stručno, znači ja sam nutricionista, stručnjak za iskreno, a sad trebam da pričam o nekom, da kažem, kulturnom događaju. A da prvo kažem ono o B12 da odgovorim, znači da se u zdravoj crvenoj flori čovjeka sintetiše vitamin B12. Ne postoji vegan, ako mogu da završim, gospođo. Ne postoji vegan koji nema nedostatak vitamina B12. Suplementacija vitaminom B12 je nastala mnogo pre nego što su postojali vegani u našoj zemlji. Znači, postoje ampule vitamina B12 koji su se isključivo davali ljudima koji jedu meso gde postoji B12. Znači da to nema veze sa unosom vitamina B12, nego znači sa našom crvenom florom. Ako vi koristite previše konzervansa, antibiotika, lekova, vi ćete uništiti svoju crvenu floru. Bez obzira da li ste vegan ili niste vegan. Znači, može i vegan da uništi svoju crvenu floru i da zaista nema B12, ali većina ljudi koji nisu vegani nemaju B12. To može da se proveri, imate sad... Većina ljudi? Da, većina ljudi može to da proveri. Šta kad kažete većina, to je koji procenat? Svi, svi koji su uništili, a svi se danas, da kažemo, ljudi koji su koristili antibiotike, odmah su smanjili koeficijent korisnih probiotika i samim tim su smanjili i sintezu svojih vitamina B12. To može da se proveri, imate sada u svakoj laboratoriji, uradite za 1000 dinara analizu i vidite. Da, znači, najveći broj procenat ljudi uopšte na uobičajeno iskreno ima manjak B12. Je to tačno? To može da se proveri? Nije. Svako neka uradi, znači, molim gledalce, neka urade sami analizu. Kod dece koja su na veganskoj ishrani, procenat B12 deficijentnih je 86%. Kod dece koja su na normalnoj ishrani, nemate deficit B12 vitamina. Deficit B12 vitamina javlja se u poznim godinama, zato što se naša crevna flora menja. I jeste činjenica da naše crevne bakterije, ali to sam već rekla, pod uslovom ako ih izmenite u tom pravcu da ima jako puno klostridijuma, klostridijum je inače patološka bakterija, ali u određenom procentu prisutna u crevima,
pravi određenu količinu B2, to je apsolutno tačno, ali ta količina je toliko, ona je prevashodno namenjena ishrani samih bakterija i enterocita. Nije namenjena tome da veliki organizam može da se snabdeva dovoljnom količinom B12. Tako da su to neke nepobitne naučne činjenice. To nisu navijački argumenti. Znači, 86% dece ima deficit B12 vitamina. To su strašni podaci. Jeste vi za to da se i deca naravno, najzdravija na deca u Srbiji su upravo vegani. Nijedno dete koje sam ja pregledao, na svakoj analizi nema nedostatak B12. A kako pregledate? Kako pregledate decu? Ovo su uglavnom znači, neke stvari koje su zaostale i gluposti iz nauke, koje, na primjer, ono, posebno ono za džubre i za prljave namirnice, mislim, to je gluposti, to ne postoji. Znači, jednostavno u Indiji, to što je spomenuto, ljudi su se zdravo hranili vekovima, znači, bukvalno hiljadama godina, znači, nisu postali antibiotici. Ste bili u Indiji? Pa, ja nisam lično bio. Znači, tamo jesu ti higijenski uslovi loši, ali to je razlog protiv, to je ovo što je rekla doktorka, znači, onda se javljaju te negativne bakterije koje, znači, naravno, to preko... Ajde mi objasnite kako izgleda vaš pregled. Dakle, kako izgleda pregled kod nutricionista? Šta je to što... Dobro, kod nutricionista isto koji kod svakog lekara... Znači... Zašto uopšte dete dođe kod vas? Kod mene, zato što znači, je gojazno... Naprijed, ako dete, znači onda pedijatar pošalje dete, prvo ga upute kod na... Kod vas ga pošalje? Da, pedijatar pošalje dete kod koga smatra da... Ali radite da... privatno ili u okviru neke državne institucije? Radio sam u domu zdravlja u obliku... Znači, najčešće su mi pedijatri slali u decu. Znači, kada postoji kod deteta neki problem, da li je to pretarano, znači, gojaznost ili previše smanjena težina, i onda ako se urade, kažem, te klasične analize, uglavnom se B12 ne radi kod dece. Dobro, a koje su to analize? Ako bi radili, videli bi, pa sad sam rekao, znači, klasična krvna slika ili možda se urade B12 ne spada u tu klasičnu, lekari retko kad traže B12. Dobro, pustite B12, dakle, šta je to? Moramo da ga završimo s njim. Znači, kod vegana se proverava B12 i onda svi misle da vegani, pošto ne unose namirnice životinjskog porekla, da imaju manjak. A kad bi se rači radilo kod svih normalno, vidio bi se da je taj procenat skroz drugačiji. To može svako da proveri, da ode u laboratoriju, da uradi sam sebi analizu za 1000 dinara i to je to. Dobro. Šta je to što, dakle, krvna slika, opšta krvna slika, šta je još? Gvožđe, kažu da su vegani deficitarni sa gvožđe. To isto nije tačno. Kod mene dolaze deca lekara, znači, koji nisu mogli nikako da preko ishrane i preko ovih preparata poprave krvnu sliku, gvožđe, hemoglobin. Znači, cink, je li tačno da nedostaje cink ljudima koji su vegani? Doktorka nije spomenula, ali zaista cink treba da se obrati pažnju. Znači, veći je problem cink nego gvožđe, B12, kalcijum. Mislim, kalcijum imate najviše u biljnoj ishrani. Znači, u razvijenim zemljama gde se najviše koristi mleka je najveći procenat osteoporoze. Znači, u zemljama gde se ne koristi mleko, da ne postoji mleko ili je mleko retka namirnica u zemljama Azije, najmanji procenat osteoporoze. Znači, u zemljama kao što su, na primjer, u zapadnoj Evropi gde se najviše koristi mleko, je najveći procenat osteoporoze i danas imate, da kažem, one regularne analize i neke nove analize, znači savremene analize gde će se vidjeti da kod dece postoji osteoporoza, znači početni stadion. Pa med, kažem, uopšte ako pričamo o vegan, znači filozofiji, znači da ne uzimamo ništa od životinja, pa onda ne uzimamo ni od pčela njihov proizvod, znači med, a s druge strane... Pa dobro, ali ne ubijaju se pčele... Pa ubijaju se i tekako sa dimom i tako dalje. Ali ne pričamo sad o tome, nego ako pričamo, ako mi pitate kao nutricionistu, da kažem, da li da odgovaram kao nutricionista ili kao vegan? Odgovarajte kako god hoćete. Da, znači ako pričamo po ishrani, znači to je visoka koncentracija šećera i sad u sadašnjem, znači svaka životinska namirnica ima u sebi hormone. Znači već čovek sam po sebi može da ima neki hormonalni disbalans, ili tako, još ako unosimo životinske namirnice, mi pogoršavamo taj disbalans. Svaka životinska namirnica ima u sebi, da kažem, hormone i znači neke... Znate šta kažu, neki pametni ljudi kažu umerenost u svemu. Dakle, to je nešto što je formula života. Pa sad, da ne pričamo o ishrani, da pričamo da to bude neka filozofija. Ovo nije umerenost. Dakle, to što vi radite...
spada, i to sam vas malo pripitala, zato i ljudi kažu oni su jedna vrsta sekte. Dakle, bez ikakve namere da se bilo ko ovde osuđuje, svako može da se hrade. Nemate nikakvu medijsku blokadu. Imajte kako. Ma kakva medijska blokada? Nama kuvaju vegani ovde svako jednom nedeljno. Dakle, nemojte o medijskoj blokadi na televiziji koja za to nema blokadu. Idite na druge televizije. Nema, da. Pozvali, nego kažem, uglavnom na televizijama... Kod nas vi dođu se žale da su negde blokirani. Ne, znači, ne, niko kada nije. Se, kada se uvek u emisiju, kada se dovede, napravi duel između vegana i nevegana, uvek se, na primjer, i na kraju, ja volim što je ovo uživa emisija, kada nisu uživo, uvek se onako iseče, ono najbitnije, ne stavi se stručni odgovor i nutricioniste, nego se stavi onako nešto i priča se o nekom sektarstvu. Ma zašto imate utisak da, da ljudi... Pa nema nikakvog senzacionalizma. Znači, pa, mene... Zašto su pozvani? Zbog grafita, znači ne zbog ishrane, zbog zdravlja dece. Znači, kad, ako se desi da neko vegan dete, znači od miliona... Mene, znate koliko evo, sad postoje ja milion, da vam miliona dece u svetu? Ma, koje se hrane veganski. Da vam objasnim. Zdrave, dakle, dece. Znate možda to? Ne znam. Znači milioni dece... Pa ne vidite da ne znate ni vi. Su milion, dva ili pet. Šta znači milioni? Pa, ćete po zemljama ili po celom svetu. 1% cele svetske populacije. Znači, zavisno... 1%. U Italiji je sad 10%, na primjer. 1%. Znači, Italija ima 10%, nije 1, nego 10. Znači, sve zavisno od zemlje do zemlje. U našoj zemlji, zbog lekara, kao što su doktorka Jagoda, Jorge i ostali, koji zagovaraju protivnik, znači, oni imaju pogrešnu predstavu o pravilnom načinu ishrane. U razvijenim zemljama, da je malo naprednija nauka o ishrani, veći je procenat. I u najrazvijenijoj zemlji u Americi 1,5% ukupne 7%, populacije je vegan ishrana. Pa znači, nemojte, evo juče su izašli najnoviji statistički podaci. Jako je teško da vi smatrate da ste vi jedini da na internetu. Stručnjak za da ishranu. Dajte mi kako. Imate sagovornika, koji se time bavi. Baš je juče izašlo, zanimljivo imate na Facebooku. Izvolite, ukucajte. 1,5% populacije, uđite na PubMed, ne može da se traže podaci, ali na bilo kom Google, morate da uđete u zvaničnu medicinsku epidemiologiju. Da. Znači, zvanična medicinska epidemiologija kaže 1,5% svetske populacije. Ali nezavisno, da, pred 20 godina. Nezavisno od toga. Da. Znači, šta najnoviji je tu, podaci govore šta je tu jako važno? Kad bismo mi, kao rasa, kao vrsta, kao ne rasa, nego vrsta, znači ljudska vrsta, bili drugačiji. Kad bismo bili, na primjer, preživari, kao što su rogata, a mi smo stoka, lešinari ili koji imaju dva želuca. Oni u prvom želucu pojedu male planktone, male životinjice. Te životinjice njima svare celulozu i sve ostalo, prebace se u drugi želudac i u tom drugom želucu u stvari oni svare onda te male životinjice. To je način na koji oni dobijaju visoko vredne belančevine i dobijaju cink, gvožđe i B12 vitamin. Znači, mi nemamo takav tip varenja. Mi smo napravljeni biološki, to je, kako da, vam kažem, vam u ovom kanže, momentu gospodin. Evolucije još nije izmenjeno. Pa gde su vam kanže? Mi smo, namenjeni namenjeni omnivorskom tipu ishrane. A kako ćete vi da znači, rasporite životinje u prirodi? Sad ako ćemo mi da negiramo celu nauku i biologiju i evoluciju. Hajde biologiju, kako ćete vi da rasporite životinje? Onda možemo u prirodi, da pričamo... Sad, da odemo vas dvoje u prirodi, kako tako, se rasporite životinje? U tome i jeste problem. To ne, je vrsta fanatizma, ekstremizma. Meni je fanatizam da čovjek septaštva. Koji nema nokte priča, ima slabe nokte, znači slabu kostu, da priča da on može da raspori životinju u prirodi. To je, ja mislim, meni fanatizam. Pa dobro, znate što ja ne jedem meso ja tako što odem fanatizma. Pa lovim golim rukama pa spremam to na da, žaru. Da, mislim... ako pričam da je to prirodno i biološki. Pa mi smo biološki napravljeni da tako, nismo se pitali, da vam kažem. Mi se nismo pitali kad smo, kad smo napravljeni u prirodi, u evoluciji, kad budemo napravljeni kao da imamo dva, tri želuca, onda ćemo moći da se ponašamo tako. A u suštini, i goveda isto, znači biftek se u suštini pravi od malih životinja zvani planktoni. Znači oni nisu čisti biljojedi. Iako to često tako izgleda,
A drugo, oni imaju fantastičnu sposobnost da vare celulozu i da vare te druge nesvarljive ugljene hidrate koje mi ne možemo da varimo. Da, mi ne pričamo sad, je to... čovjek je kao vrsta, nije znači preživar, ali je najbliži primatima. I onda je voće idealna ishrana. Znači, za svako dete, znači voće, ako mu date zeku i ako mu date jabuku, on neće rasporiti zeku, mada doktorka misli da možemo. Ako nađete bebu koja će te raspori zubima zeca, ja ću priznati, ja ću da prestanem da se bavim nutricionizmom i otići ću da gajim ovce sa vama negde u planini, ali pošto to nije slučaj, nego je prirodno, čovjek ima ruke da bere voće, znači stvorenje, nema nokte, nema kandže, nema očnjake, stvorenje da bere voće, da jede voće, znači svako dete će se uhvatiti za jabuku i pomaziti zeku. Ali znate šta mene interesuje? Dakle, a može da uzme i jaje? Meni je to promenilo. Meni može to promenilo. Da uzme jaje, ne mora ništa da vas Meni je to promenilo. Ja sam bio, ja sam smatrao isto koji vi. I da sisa. Ja sam isto tako odgajan, Ne, da vam kažem. Da, a ako neko misli da je prirodno da stane ispod krave, da je sisa i da je muze i da pije, znači odrastao čovjek da od druge jedinke koja je stvorena, znači da svoje mladunče hrani mlekom, ako mi neko misli da je to normalno i da ide da muze kravu, da stane ispod nje kao odrastao čovjek. Znači mi nemamo enzime za varenje mleka posle 3. godine. To svaki nutricionista zna. Znači gube se polako enzimi, a mi ih veštački održavamo. I kod većine ljudi, znači na najnovijim analizama se pokazuje da svaki čovjek je intolerantan i na mleko i na gluten i tako dalje. Apsolutno znači, netočno. To je znači najnovija analiza, znači nemačke Absolutno. Analize pokazuju. Znači, sad naši lekari imaju taj dinosaurski pogled, znači to će kod nas sva sreća da izumre ubrzo. Kako da vam kažem, nije. Tako da mi smo malo zaostajemo za tim najnovijim. Samo može svako, ova današnja deca koja prave te šokantne izjave, su baš zbog toga su rezignirani. Vratno, što su rezignirani? Šta mene briga, šta vi radite u kući svoje, kako jedete i vi. Dakle, mene to, niti to vas treba životinja. Da... Znači, dobro, ja ali niti vas tim, treba tim. Da interesuje šta ja jedem. Vegan, ja sam 20 godina vegan i ja sam isto rezigniran šta se radi o životinjama. Jeste, ali sad znate šta je problem? Dakle, mene ne interesuje šta vi radite, ali vas interesuje šta ja radim i da li jedem životinje. Pa ne, ali vas interesuje šta oni rade. Znači, pa ti vegani koji su tako malo, da kažem, iskočili iz svakodnevnog života. Pa kako da me ne interesuje kad neko šara spomenike? Pa njih interesuje kad neko ubija životinje. Šta je važnije, spomenik ili životinje? Živo biće. Nemam ta logika nešto. Pa ne, to je njihova logika. Znate koja je to logika? To je logika, neko vas aplete, ja a vi uzmete protivnik. Motku pa ga udarite u glavu. Dakle, ja sam protivnik bilo prosto... kakvog skrnavenja i životinja i spomenika. Znači, ja smatram, ja držim predavanja da baš pokušam naprotiv da dokažem ljudima, znači da prirodno preko, da na lep način pokažem, upravo, znači bez ikakvog tih nasilničkih ponašanja i tako da. Pa dobro, ali ne, sad znate šta, ja stvarno sam počela ovaj razgovor nekako misleći da svako ima pravo na nešto svoje i dalje stojim pri tome, ali me sad čudi malo taj vaš ekstremizam. Malo ste ekstremni u tome. I treba možda da budemo malo ekstremni ako znači, želimo da zaštitimo neka bića koja ne mogu samo šta ste spremni da uradite da biste zaštitili ta bića? Pa ja držim predavanje, znači svako ima svoj način, ali neko, na primjer, ko nema taj način, on pokušava sam Dajte da iskaže... Dajte mi fotografiju spomenika. Dajte mi fotografiju samo spomenika da vidite još jednom. Ili ovo okej? Okay? Ja sam lično protiv toga, rekao sam da. Ali razumem tu decu i razumem da pokušavaju. Kako da znate da su deca? Pa zato što uglavnom kod nas mlađa populacija je veći broj njih se ovako hrani i uglavnom oni, mislim, neće niko odrastao da šara. Zašto neće niko odrastao da šara? Zašto imate tu vrstu predrasu? Pa nekoga preko 20 godina da drži sprej u ruci. Zašto da ne? Ja još nisam vidio. A videli ste nekog uopšte da drži sprej? Pa vidim klince po gradu na skejtovima i tako dalje. Znači, tako da verujem da to onako neka, znači, izraz te, nažalost, kod starijih se možda i gubi taj umetnički, A ovo je umetnost? Pa, pričam uopšteno, ovi ljudi koji, znači, rade sa, koji inače prave grafite. Da. Nevezano za ove sada grafite. E sad, kada se priča o našoj zemlji u Srbiji, je svaka peta osoba gojazna. To su i pokazali istraživanje instituta Batut. 40% građana ima normalnu telesnu težinu. Pa na osnovu čega mislite? Dakle, ako Batut izda ovako saopštenje, na osnovu čega vi sad imate drugačije mišljenje? Nisu oni ispitali celu populaciju. Čak nije ni svako peta je ono. Znači, kod nas dosta kasnije, kod nas to ide jako sporo. A koji imate precizne podatke? Mislim da je preko 50%. A na osnovu čega to mislite? Ovo sad ispane 20%, ali sigurno je preko 50%. Sam mi recite na osnovu čega vi to mislite?
Pa možete da izađete napolje da pogledate ljude koliko imate. Ja smijem samo jednu stvar da vam kažem sada, pre nego što nastavite. Znači, 27. to je bilo juče, Akademija nauka je napravila skup koji se zove epidemiologija gojaznosti u Srbiji. Pa to su ti podaci. Znači, izašli su ljudi sa podacima. I to je procenat. I ja vas molim samo da mi opustite da kažem brojke, pošto vi smatrate da smo svi mi lekari jako neobrazovani, ja sam usput i profesor medicinskog fakulteta i imam međunarodnu specijalizaciju za gojaznost. Mislim, samo sitnice. Nešto ste malo čitali. Znači, u Srbiji, pa šta radim? Nešto sam se previše obrazovala. U Srbiji sa viškom kilograma ima između 53-56%. Znači, ukupno sa viškom. Apsolutno to nije dijagnoza gojaznosti i to ljudi moraju da razlikuju. A šta je gojazna osoba? Gojaznost je definicija? Hronična metabolička bolest. Zahteva, osim merenja težine i visine, imate puno bodybuildera koji imaju veliku, veliku masu, da kažemo, ali nikad, ni pod kojim uslovima ne možemo potpišemo da su ljudi bolesni. Jel? Znači, zahteva kompletan lekarski pregled, kao sve, postavljanje svih dijagnoza, tako i to, gde uzimate u obzir dakle, metabolički profil i tako dalje, tu je između... Pregojazno 35%, to gojazno... To su predgojazni, sa viškom kilograma. Predgojazni, da. A 21% je gojazno. Odraslih osoba, da. Jeste. Američki podatak je da je gojaznih 37%. Na Uri i tako daleko... Azija, čekajte, koju pominje kolega, tamo je 80% gojaznih. 80%. Mauritanija. Mislim, neverovatno puno. O čemu se tu radi? Radi se o apsolutnom višku kalorija i manjku fizičke aktivnosti. Bilo iz čega da one potiču. Podatak koji je karakterističan za Induse, koji su vegani, je sledeći. Oni zbog tipa gojaznosti, zbog tipa konstitucije, imaju najveće obolevanje od kardiovaskularnih bolesti, zato što je sav, iako se hrana veganski, iako je sav višak masti unutar stomaka, znači pitanje gojaznosti kao hronične bolesti je mnogo, mnogo kompleksnije nego ovako jednostavno Ali znate šta, osamaranje. Činjenica je da nismo videli gojaznog vegana. Tako je. To nije tačno. Mi nismo videli... Ne, nego, još ne znaju lekari razliku između vegetarijanstva i veganstva. Znači, to je velika razlika. I u Indiji, kad pričamo, jako malo ima vegana. Jako je teško kad vi podatke. Znači, kad vi hoćete da samo pokažete ono što je u vašu korist, kako vam kažem, znači, Indusi su par excellence pokazatelj kako to nije najzdraviji tip ishrane. Najzdraviji, što bi rekli, znači ono što preporučuje danas Svetska zdravstvena za dobro zdravlje je mediteranski tip ishrane. Mediteranski tip ni slučajno nije veganski. Pa nije, nije naravno. Ali je najbliže veganski. To svi znaju. Znači tu nema nikakvog spora. Znači, naši lekari preporučuju mediteranski način ishrane, a ne koriste 90% mediteranskog voća i povrća. Kod nas kad spominjete štir, koji je najobičajeniji u mediteranskoj ishrani, kod nas se smatra da je to korov. Znači, štir ili ti amarant, koji je najnormalnija namenica u Grčku. To nije deo mediteranske ishrane. Ako odete u bilo koju mediteransku zemlju dodete, kod njih ćete vidjeti na pijacama pregršt zeleniša koji kod nas se više ne koristi. Sad, zahvaljujući našim nekim predavanjima edukativnim, počelo je kod nas da se koristi. Taj veganski način ishrane, je skuplji nego... Ako pričamo, sad sam spomenuo štir, to kod nas spada u koru. Eto, vidite, ne znate. Znači, a to je, na primjer, uobičajeno u Italiji, znači maslačak, znate šta je. U Italiji najobičajnije se zove pasta, maslinovo ulje. Znači, ako odete na ulicu, to je uobičajeno u Italiji. Ogroman broj salata. Znači, hvala Bogu, imamo sad naš Kalenić pijacu, gde već možemo i kod nas da kupimo sve te potočarku, znači, štir, tušt, znači, te neke salate. Rukola je, hvala Bogu, evo, ušla i kod nas. I to je postalo moderno pre par godina. To, na primjer, u Italiji od uvek nije ni prekidala. Bilo i ranije, mi imamo i divlju rukulu i domaću rukulu. Jel skuplje to ili da budete na... Ako pričamo o toj prirodnoj ishrani za koju se ja zalažem, to je mnogo jeftinije. Ako mi sad, opet tu postoji, u veganstvu postoje, kao što ste sami rekli, ljudi koji su potpuno ekstremni u ovom ili onom smeru, ljudi koji koriste samo neke namirnice, izbacili su sve, uvek postoje i zdravi i nezdravi ljudi na svakom tipu ishrane.
Znači, ako pričamo o mediteranskom načinu ishrane, ako koristimo sve ono što je zaista imamo na Mediteranu, znači ako koristimo smokve... A slušajte ovo, roditelji u Italiji koji svoje deci nameću vegansku ishranu treba da završe u zatvoru, to smatra političarka Elvira Savino iz partije Forza Italija koja je predložila zakon prema kom roditelji deci daju neadekvatnu hranu da mogu dobiju i do 4 godine zatvora. Ona kaže da deci koja se hrane kao vegani može nedostajati gvožđa, cinka, vitamina B12. Za gvožđa sam već odgovorio pričali, i za B12. Što može dovesti do neuroloških problema i anemije. Da. Cinka i bakra ima manje u zemljištu, tako da je to generalno problem i naravno kod biljne ishrane treba da se obrati pažnje. Ja bih tu preporučio, na primjer, nekada, ja sam pričao sa starijim ljudima, znači na stolu, kao sad što mi sedimo, je bilo normalno da stoje semenke bundeve, koje su najbogatiji izvor cinka od tih, da kažem, biljnog izvora. Znači, to je bilo normalno. Više su se koristile gljive koje su bile divlje gljive i tako dalje, pečurke, koje su isto jako bogate. Imate neko udruženje, vegani? Pa, nažalost, u našoj zemlji, kao što vidite, teško je da se uopšte neko udruži, ali postojala su ta udruženja i ja baš bih volao da napravimo neko novo udruženje, jer čak i u tom veganstvu ljudi se raščlanjuju. Imate ljudi koji su samo za biljno ishranu, imate, zna, doktorka, ljudi koji zagovaraju ishranu sa više ugljenih hidrata, manje masnoća i obrnuto. Da, mislim, znate šta, interesantno je, svako nek radi stvarno šta mu prija, to je najvažnije, ali isto tako, jel biste podržali recimo da malo budemo vegani, pa ne, malo budemo vegani jedno 10 dana, pa 10 dana malo jedemo meso. Ja sam tako i krenuo, naša tradicija, ranije, znači mi smo 1000 godina postili, to podrazumeva da ste pola godine vegani. Pa ne, postite, niste vegan ako ste, onda ste mi loše dali definiciju na početku. Kad postite, niste vegan. Kako ne, kad je sve biljno poreklo. A riba? Ne, u postu, u pravom postu riba se koristi za godinu dana, u tih 6 meseci posta ima, ja mislim, 4 puta, 5. Pa dobro, pa koristi se. Ali 4 puta pa, u godinu dana. Pa kakve veze ima, pa jeste vegan ili niste vegan? Kažem, mislim, jel se jede riba ili se ne jede riba? Ja sam protivnik toga, ali naprimjer... Mislim, kako da vam kažem, ako niste za ubijanje životinja, isto je da li ste ubili jednu ribu ili ste ubili 1000 riba, jel tako? Da, ali hoću da kažem, ako pričamo o zdravlju, da krenemo od toga, znači da su nekad ljudi, dok su tako se pridržavali, nekad su svi postili, pre komunizma su svi postili i svi su bili mnogo zdraviji. Dobro, nisu svi postili pre komunizma. Nisu, svi postili. Kako možete kažete, pa nemojte paušalno tako. Možda potražite podatke, znači pre 200 godina... Pa šta, 100% ljudi postilo. Evo, nije postila moja porodica. Pre komunizma. Idemo dalje. Pa pre komunizma, da. 200 godina unazad. Pomešali smo i žabe i babe. Ja poznam ljude koji su stari 100 godina, koji su postili. Ja sam s njima pričao. Pa da, ali... Kažu da su svi postili pre komunizma. To što je recimo u mom društvu svi jedu meso, ne znači da je cela Srbija... da svi jedu meso. Ima i vegana, je li tako? Što, hvala Bogu ne, šta fali mom društvu? Ništa im ne fali. Znači, hoću da vam kažem, nemožete tako palo... Šalim, sve sa digresije, ali da. Dobro, da, ali nemožete tako paušalno dajete izjave kao 100% ljudi je postilo. Nije postilo 100% ljudi, ja vam kažem. Da, neko može kaži da je samo 1% vegana, a znam da nije, lično poznajem veći procenat od toga, a onda znači mogu da kažem... Koliko poznajete ljudi koji su vegani? Pa, nekoliko stotina i hiljada. Epidemiologija je mnogo šiva nauka od vašeg poznanstva. Znači, ne možemo da dajemo generalizovane zaključke na osnovu ličnih stavova. Ja imam utisak da ovaj problem gleda cela Srbija. Za mene kao lekar. Epidemiološki, znači, najobimnija epidemiološka studija svih vremena. Ne postoji takva. Takozvana kineska studija koju je doktor Colin T. Campbell uradio, koji je bio isti sagovornik kao doktorka. On je isto klasično krenuo, znači to je starinski, on je zastarili shvatanje, znači da treba da se unosi. On je bio, potpuno se zalagao, on je čovjek koji je odrastao na farmi. Znači, potpuno je bio protivnik, on se posmijevao vegetarijancima. Opet citiramo jedan podatak, ne možemo tako. Znači, vegetarijancima se posmijevao. To nije nauka. Posle 30 godina, najobimnije studije koje je obuhvatila i Ameriku, zove se kineska studija, zato što je celu Kinu, Aziju obuhvatila, znači, on je kao najveći zagovornik uobičajenog načina ishrane postao vegan, ne vegetarijanac. Znači, to lekari prave razliku. Šta hoćete da kažete? Ajde, pošto moramo završavamo reklame, moramo pustiti šta? Znači, on dokazao je da deca oboljevaju od raka zbog unosa kazeina. Znači, u zemljama gde ima više mleka, gde se koristi kravlje mleko, deca dobijaju kancer. Deca koja nisu imali u siromašnim zemljama gde nema mleka, gde nema kravljeg mleka, deca nisu dobijala kancer. To je krenulo, znači, epidemiološki. Tada je počelo najveće istraživanje.
svih vremena. Sajam je knjiga, doktorka Jagoda Jorga je donela dijetu za tinejdžerke. Ja ću samo ovo da pokažem, dakle, eto, to može da bude nešto na što ćete se vi odlučiti, ali molim vas da zaključite ovaj dug razgovor. Jako je važno, odrasli ljudi imaju pravo da izaberu svoju filozofiju, ali ne smeju ni pod kojim uslovima da nameću nešto što celokupna medicina današnja kaže da je apsolutno neprihvatljiv tip ishrane za decu u rastu i razvoju, pa čak neke zemlje donose zakone koji kriminalizuju, jel, to stanje definišu kao kriminalno. Apsolutno je neprihvatljivo da se deci nameće filozofija pod tim uslovima da ih dovodite u rizik da ne postignu svoje potencijale u rastu. Šta ćemo mi u budućnosti? Dakle, ne treba da vakcinišemo decu, pa onda nevakcinisanu decu ćemo da stavimo na vegansku ishranu. Nikako, ne, naravno da ne. Hvala Bogu, pa najzdravija deca u Srbiji su vegani i to će se usko dokazati. A ko to kaže? Pa ne možete, niste vi jedini doktor. Znači, po mene dolaze isključivo vegani. Da se razumemo. Po mene dolaze vegani. Nemate pravo da to kaže. Znači, možete da ispitate, to ćete ispitati i vreme će pokazati. Znači, pokazat će vreme šta će da opstane u zemlji, a šta ne. Vreme je već pokazalo, da vam kažem. Tako je. Vreme je već pokazalo da su najzdravija deca rođena. Imate deca od 15 godina koja nikad nisu jela ništa životinsko, najzdravija deca. Dok ja sam radio, znači, u domu zdravlja... Uopšte ne sporim vaše znanje, nego samo ja to ne kao sa dva deca, svi vegani. U domu zdravlja, kad pogledate, vi ste, tu smo negdje približnih godina, znači, u naše vreme je bilo mnogo manje bolesti. Koliko imate godina, da vidim da li ste me uvredili? Ne može jedan dom zdravlja, kakav god bio, da vam bude uopšte 20 godina, 30 godina i sada, znači da se pogoršava stanje dece, a da, znači, sada svako drugo dete, znači, redovno odlazi kod lekara, dok je ranije bilo mnogo zdravije dece. Više, to smo se složili, doktor Kea, da su se deca više igrala napolju. To je potpuno druga tema. Fizička aktivnost je druga tema. Znači, slažete se da je normalno, da sad, nažalost, veći broj dece bolesno nego pre 30 godina. Ima puno faktove, ne. Prvo se ne slažu moći. Dobro, to nam je nova tema, da. Nećemo. Hvala Bogu, vegani, znači, veganska deca su mnogo zdravija i to će vreme pokazati. Ma ja nemam razlog da se s vama ne slažem. Ja sam vama dala medijski prostor da vi kažete šta imate. Vreme će pokazati. Meni je drago da postoje ta deca i ta deca će doći u vašu emisiju kada ih budete pozvali. Ma ja sam sigurna, da, ali hoću da vam kažem na osnovu čega to tvrdite. Rađeno neko istraživanje. Pa naravno da jeste, sad sam naveo da, znači, da upravo o iskani dece baš... Zemlji se vi. Niste mi našli ovaj sajt. Pa ne mogu sad tu da vam nađem ovo već otvoreno, ali dobro. Imam ovdje na mobilnom, pa mogu da pokušam. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vam. Da, i ovo jeste tema o kojoj treba da se razmišlja i o kojoj svi pričaju. I svako neka stvarno radi u životu šta god misli da treba od 18. pa nadalje. E, uključit ćemo ulazimo da...